Zbog trenutnog lošeg bodovnog salda, futboleri Pirotskog Radničkog u susret protiv Zemuna ulaze sa imperativom pobede. Beli su protiv po godinama najmlađe ekipe u ligi blagi favoriti na papiru, ali nikako ne bi smeli da potcene rivala. Nadam se da ćemo sutra biti uspešni i da ćemo ispuniti taj cilj. Trenutno se nalazimo u nezavidnoj poziciji na tabeli i verujem da sa tri boda koja priželjkujemo da bi izašli iz opasne zone. Ekipa Zemuna mislim da je najmlađa ekipa u ligi, svaku utakmicu startuju sa 8 igrača koji su bonusi i ta mladost s jedne strane njihova može da bude i donosi neke pluseve i minuse. Oni sve utakmice koje su igrali bile su dosta tvrde, da kažem, dosta neizvesne, i utakmice koje su izgubili niko ih nije lako pobedio, pa sam siguran da nas sutra očekuje, baš kao što ste rekli, teška utakmica. Poslednjih dana prelaznog roka u ponedeljak Radnički je dobio 5 novih pojačanja. Doneli su dodatni kvalitet. Svi, izuzimajući mlađeg od braće Kukolj, bit će u kombinaciji za sutrašnji meč. Mi smo, od mog dolaska pre dve nedelje, puno smo se bavili i postojećim igračkim kadrom, trudili smo se da se još ojačamo koliko smo bili u mogućnosti. Hvala ljudima iz uprave, stvarno su uložili dosta napora da realizuju, da kažem, ne mogu da kažem sve želje, jer možda sam ja bio i prezahtevan, ali dosta toga su ispunili. Novi igrači doneli su kvalitet, doneli su novu energiju, kvalitetniji nam je rad na trenizima, s obzirom da su to dobri igrači, a s druge strane dolaze iz različita, svako od njih ima neku svoju situaciju, ne dolaze iz takmičenja, neko ima kraću pauzu, neko dužu, tako da sigurno će nije to alibi, ali treba će nam vreme i njima treba podrška u narednom periodu da nam donesu ono što očekujemo. Nažalost, trener Nikola Puoč opet ne može da računa na sve igrače. Pa mi nikako da mi se desi da imam sve igrače na raspolaganju. Osim Trkulje koji je, da kažemo, biće odsutan par nedelja. Za ovu utakmicu Marko Đorđevski nije sa nama jer je sa mladom selekcijom Severne Makedonije. Uroš Mirković je rovit od utakmice sa borcem u Čačku i vidjet ćemo da li će konkurisati sutra za meč. Pomenuo sam Đorđa Kukolja i isto takođe duže odsutni Kamenović i Milanović nisu u kombinaciji za sutrašnji meč, svi ostali su na raspolaganju. Utakmica Radnički Zemun igra se sutra od 15 sati na gradskom stadionu bez prisustva publike.